Pozdrav društvo, ja sam Vladimir Vukosavljević, danas ću raditi trening za grudi, želim da vam ga pokažem. Ovaj trening se neće zasnivati na podizanju velikih opterećenja, maksimalno što ću dizati to će da bude nekih 60 kila. Ono na što ćemo se koncentrisati jeste da bude kontrakcija grudnog mišića, da mišić bude u stalnoj kontrakciji i da osetimo kako lepo mišić pecka i boli dok izvodimo vežbe. Vežbe koje ćemo izvesti, za početak će biti sklekovi kao vrsta zagrevanja, 2 serije sklekova ćemo odraditi, nakon toga ćemo raditi ležeći potisak sa bučicama na klupi, nakon toga ćemo tu klupu prebaciti ovde kod cross mašine i radit ćemo ležeće razvlačenje na cross mašini i nakon toga ćemo raditi sedeće razvlačenje isto na crossu. To su 3 vežbe koje ću raditi po 3 serije i zagrevanje sklekovi 2 serije kao što sam rekao. Evo, to ćete sad vidjeti na ovom videu.
To je to, društvo. Izgorele su mi grudi na ovom treningu. Ako želite da probate ovaj trening u teretani, trudite se samo da maksimalno kontrakujete grudni mišić pri radu. To znači, grudi izbacite ka napred, stisnete grudne mišiće i ne date odmora grudima prilikom izvođenja vežbe. U zadnjem delu pokreta dodatno stisnite, odnosno kontrakujte grudne mišiće i vidjet ćete kako sve peče i boli. Nadam se da vam se ovaj trening dopao. Vidimo se uskoro i uživajte. Pozdrav!